Dalia era doido. Sad je negde 14:15. A što vi s te strane čekate? Pa da ne vat... A? A? Mi nismo za tamo. Mi nismo za koronu, ali čekamo... A, čekate prijatelje? Da. E, dugo čekaju? Novi. Novi. A? A koliko su čekali vremena? Pa ima pola sat. Dobro, nije strašno, bilo je gore.